Mihajlo Tošić najbolji je učenik trećeg razreda prirodno-matematičkog smera Pirotske gimnazije. To priznanje mi jako puno znači zato što je to jedno priznanje koje može da kruniše uspeh pod ovom situacijom koja je bila izuzetno specifična. Svima je to bilo prvi put da se susreću sa nastavom na daljinu. Osim ocena, o uspehu svedoči i četvrto mesto na Nacionalnoj geografskoj olimpijadi. Uspešni na takmičenjima iz različitih predmeta, ali i u sportu. Među učenicima drugog razreda za najbolju sportistkinju priznanje je dobila Jovana Ignjatović. Ovo mi priznanje veoma znači, zahvalna sam svima koji su mi dodelili ovo priznanje. Mogu da kažem da je zasluženo zato što smo ove godine bile druge na republičkom takmičenju u basketu 3x3. Osim najboljih đaka po smerovima, najuspešnijih na takmičenjima nagrađeni su i njihovi profesori. Priznanje i učeniku generacije maturanata. Većina donedavno učenika četvrtog razreda ovih dana polaže prijemne ispite za nastavak školovanja. Direktorka gimnazije im je poželela sreću pri upisu na fakultete. Zadovoljna je uspehom đaka i radom kolektiva tokom ove zbog epidemije neobične školske godine. Nije bila laka, ali je bila radna i bila je uspešna i o tome svedoči ovi rezultati. Mislim da smo izvukli maksimum u situaciju u kojoj smo se svi našli. Mislim da je naš kolektiv i učenici da smo izvukli maksimum onoga što može da se postigne. Ja sam kao direktor veoma zadovoljna. Svečanosti su prisustvovali i načelnica okruga Dragana Tončić i zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Colić. Ono što danas mogu da vam poručim jeste da je znanje jedina stvar koju možete da uzimate koliko hoćete, da nemate negativnih efekta po sebe. I kombinacija znanja i dobrote, a ja ne sumnjam da ste vi dobri ljudi i naravno vaše mladosti, jeste ono najvažnije i najlepše što društvo može da očekuje. Ono što želim danas da poručim pre svega učenicima jeste da vaša zemlja i vaš grad računaju na vas. U gimnaziji od septembra još jedno novo odeljenje. Pirotska je jedna od šest škola u Srbiji u kojima će u klupama naredne školske godine biti prva generacija učenika sa posebnim sposobnostima za scensku i audio-vizualnu umetnost.